Ostvarila svoj najveći cilj u životu, teško mi je bilo da pronađem novi, kaže Ana Ivanović u periodu koji je usledio posle trofeja na Roland Garrosu. Kad sam to ostvarila, kad sam postala broj jedan, nekako, ne mogu kažem da je došlo do opuštanja, ali nekako sam neki teret skinula i postigla sam cilj koji sam imala zacrtan od malih nogu. Tako da treba vremena isto da se vrati taj neki novi cilj, zato što to bio toliko velika slika u mojoj karijeri i onda kad se to, ok, šta sada? Tako da sada sam ponovo, znači, sela, da, upravo to, porazgovarala sam i sa porodicom, sa trenerima, znači šta je sledeći cilj i zaista želim da se fokusiram na Grand Slamu. U maju 2008. godine podigla je trofej u Parizu i postala prva tenisarka sveta. Imala je samo 20,5 godina. Pritisak javnosti je bio ogroman, usledili su porazi, mnogi smatraju da je uspeh stigao prerano. Mislim da svako osvoji Grand Slam onda kada to zasluži, zato što niko ne može da osvoji Grand Slam, a da nikome ne predaju, znači moraš da dobiješ svaki meč da bi osvojio Grand Slam. Tako da mislim da sam to zasluženo stvarno osvojila. Kada možemo da očekujemo Anu koja je osvojila Grand Slam i bila najbolja na svetu? Ja se nadam ove nedelje ima još aspekata u igri na kojima radim i koji je me neki put izdaju u toku meča, a koje nisu ranije, ali sigurno sam da je to proces i nadam se ne mnogo dugotrajan, ali znam da sam na pravom putu i da idem ka cilju koji sam sebi zacrtala i sigurno sam će to ostvariti i znači u najskorije vrijeme se nadam povratku u prvi dan. 2010. bi trebalo da predstavlja prekretnicu u karijeri Ane Ivanović. Nije počela prema očekivanju, ali bi dobar vikend u areni sigurno predstavljao mali, ali bitan korak napred.